Devojčice uzrasta 5 i 6 godina koje pohađaju predškolsku ustanovu Sunce u Železničkoj ulici danas su postale pravi superheroji, o čemu svedoče diplome kojim je nakon njihovih veličanstvenih podviga sa loptom uručio njihov vaspitač, a ovoga puta i edukativni trener Slobodan Solović. Ovo je jedan projekat Fudbalskog saveza Srbije. Zvanično ga je napravio UEFA u saradnji sa Fudbalskim savezom Engleske i Disneyem, kao stalnu težnju da uključe što više devojčica u fudbal. Mi smo jedan od 4 vrtića u Srbiji koji je dobio ovaj projekat. Izvodimo ga, ovo je već drugi krug. Pre toga smo imali jednu priču. Ova sada je priča Neviđeni, superheroj, po istoimenom filmu koji ima Walt Disney, tako da, eto, deca su uživala, poznata im je tema. Kako vi komentarišete zainteresovanost dece za igre koje smo upravo videli? Devojčice su oduševljene. Svaki dan me na hodniku sreću i pitaju kada ćemo sledeći čas fudbal, kada ćemo sledeći čas fudbal. Čak imamo i par devojčica koje su se upisale u lokalne škole fudbala i počele sa treninzima. Pomalo stidljivo i sa veoma malo reči obratile su nam se i devojčice heroji. Nađa, da li ti voliš da igraš fudbal? Da. Kako je bilo danas? Pa, lepo. Šta ti se najviše svidelo od igara? Pa, ovo, igra. Sa loptom. Jesi li se upisala u školicu fudbala? Ne, ali treniramo metalcu. Sofija, da li ćeš ti biti jednog dana fudbalerka? Hoću. Da li se tebi svidela danas igra? Da. Šta ti se najviše dopalo? Ceo fudbal. Da li ti treniraš negde? Balet jedino. Mila Đorđević se upisala čak na fudbal. Da. Ko je tebi uzor? Da li možda neko igra? Tata, brat? Brat. Da li je danas bilo zabavno? Da. Šta ti se najviše svidelo? Ono sa loptom. Na, Jana, da li ti voliš fudbal? Da. Da li ćeš jednog dana igrati fudbal? Da. Ko ti je uzor? Tata, brat? Brat je uzor. Jesi li se ti možda upisala u školicu fudbala? Pa, sad ću kad dođem kući. Dunja, da li ti voliš fudbal? Da. Da li više voliš fudbal nego neke igre za devojčice? Da. Da li ćeš se upisati u školu fudbala? Da. Zašto Lenka voli fudbal? Zato. Šta ti se najviše svidelo? Zašto ti se sviđa fudbal? Voliš da trčiš? Hoćeš li da se upišeš u školu fudbala? Da li će Lenka da igra fudbal? Da. Šta ti se najviše svidelo danas, sa loptom ili sa markerima? Za loptom. Jesi li se upisala u školu fudbala? Da. Ovaj najveći evropski program za devojčice ima za cilj da ih osnaži da uz čarobni svet mašte naprave prve korake na svom fudbalskom putu. Program je namenjen devojčicama od 5 do 8 godina i predstavlja zabavan i siguran način upoznavanja fudbala kroz kretanje, igru i magiju Diznijevog pripovedanja. Veliku podršku ovom programu u Srbiji dali su ženski fudbalski klubovi Mašinac, Crvena zvezda, Heroj, Mačva i Spartak, koji će među ovim devojčicama pronaći buduće zvezde svojih timova.